Ja očekujem da se ovim učestalim i sve intenzivnijim protestima vlast natera na to da ozbiljno razmišlja o tome da se već sada povlači od ovog projekta Rio Tinto i očekujem da se uz ove proteste građani omasovljuju pred izbore. Očekujem da ćemo promeniti svest u Srbiji, da ćemo više se borimo za sredinu. Znači, meni je žao kad ne vidim mlade ovde, kad u mojoj školi neće da izađu. Mene zezaju zato što dolazim vamo i eto, to mi je žao zato što umesto da dođu vamo, zezaju me i tako to. Ali znam i puno mi srce kad vidim ovako da ima puno ljudi koji na to znači, koji vole životnu sredinu i čuvaju prirodu. Ne želim da moram da odem odavde. Očekujem da mogu da biram gde ću da budem i da uz to preživim na dobar vazduh i dobru vodu koja je naša zakonom. Mislim, generalno sam nezadovoljna situacijom u Srbiji, ali mislim i ovo što se dešava s Rio Tintom, mislim da zagađuje našu sredinu, tako mislim da nije u redu. Thank you.